Ljudaki, evo nas Eto, nas malo se bolje vidimo no, sad. Tako je. A nama opet ide auto, mislim da bi Dobre. Pametnije bilo da se stojimo. Eto, ljudaki, kaj da vam velimo, idemo u kuzu. Draga me. Malo ulica uska. Je. Stalno sad se prolaze auti. Pa se moramo umitati. Čuj, a možeš ti i uz mene hladan što sam u kadru? Pa dobro, da, ali kad auto ide, moraš se maknuti. Pa, neki ide, kaj do mene. Ljudak je uživan, dobri dan i po, šta kažete, eto, imamo sve za vas, odlazak u Konzum, naravno zašto bi ovaj nešto promakli. Pustili da, da. Evo, kukice, imali smo kukice. Aha. Kukice, mogli bi kupiti jedne da ispečemo, yeah, ali ne. One kukuruz, baš kukuruzne, one za... Kukice. Ali one su dobre kaj su u onom škrnicu. Da, samo ali ne možda... Izgore, ali izgore hvataju se za vrećicu, kužiš. Da. I onda povuče krivi miris. Uglavnom, evo, to prolazimo upravo pored crkve. I okay. Da završava ja. Još da me draga ne vuče po gasu, ko da će biti mak svijeta, ono, ljudek, i vidimo se zadnji put. No da, tako. Ajde ne naprijed, ajde ga postim. Čekaj, gdje je Konzum, neće mi vidjeti? Na onu tamo stranu. Idemo. Ti si izgubio vremeni prostor. Pa da, jesam, znaš kaj, moram treći da jesam. Ajde, idemo tu da filmujem gurakat. I tako, ljudek je. Šta da vam drugo velim? Eto. Najglavnije smo stvari na pragu. Da, imat ćete, vidjet ćete video i room, odnosno room apartman tour. Uram. Da, sve ćete vidjeti. I raspakiravanje i ovu kupnju, šta idemo sad u kupnju u Konzumu. Sad ne znam koliko ćemo tamo snimat, s obzirom da moramo i košaru nositi, sve skupa. Pa, bude moja draga uzela kolica i bude vozila. A ja ću snimati. Pa dobro, možemo se i tako dogovoriti. Dobro. Ja ću to eto snimati. Da vidite. Gdje smo, šta smo, i to je to. Da. Malo je hladno. O, zato je u apartmanu. Toplo, kada smo ušli u... Da. I šta će, kažeš, na apartmanu, na... Jako je lijepo. Da. U malo kvadrata sve stavljeno, stvarno ono, predivno napravljeno. Stvarno, ljudi, je to. Da ja, mladi brač, zaljubili par, odlično. Pa, to smo mi. I bračni. I... Dobro, sad ti to malo pre rano rekao. Zašto? Pa... Pa meni je to velika želja. Pa... Ti znaš i samo da ja želim tebe od srednje škole. Od srednje škole da te želim. Samo kad je moja gogica bila, ono, nedodirljiva. Sad... Ono, bit će tu i uskori, uskoro čini zaruka, a onda ćemo dalje, kod nas volja, ono, i tako, što ste sad lijepo vidimo. Da, evo upravo stižemo do Konzuma, nije nam daleko, i opet moramo ovu maskulinu da se ne staviti, ali dobro, nije ta kružna pa dobro. Da. Bar je bijelo-plava sa nekakvim djetićima. Da, kao što čujete, u pozadini ja kašljim. Nedavno sam imala malo problema sa dišnim putevima. Imala sam azma, koja se još nije do kraja izliječila. Tako je. Pa nakon noći, zapravo trebala bi sad imati masku preko usta, ali onda ne bi ništa pomuli, što pričam. Pa zato sad se mušim sa ovako. Pa dobro. Kašljicom, pa to, to je to. No. Kaj druga reč? Čekaj, kaj je Ivana pekla da se je dimila? Isuse, mi smo dva sata mogli to izvjetriti. Ne znam kaj je Ivana. A dobro, nije bitno, mi ćemo se je peći. Mi možemo, sad sam upravo pala na pamet, možemo recimo peći šnicle. Meso.
slike, zabunila sam se, ne. Mislim, može. Pa dobro, danas, to je sutra može, ili za nedelju kao za doručak možemo. A za sad, kaj ćemo za danas i za pa budemo sutra, neki. Onak malo treba ipak posao biti jer je... Vikend? Draga, kak ćeš ti sad mene prevesti do Konzuma? Ja ću u Konzum. Evo, to je zebrica. Pa kak ćemo gaziti po životu? Gordana, pa ti sram ti isti bilo. Ti ideš gaziti život. Pa nisam ja krivao što se zove, idemo na pješački prelaz. Dobro, i gdje sad ulazimo? Čekaj, no, mislim da je tamo ulaz. Mislim da je tamo ulaz. Opet ja malo žurim, ali... Da, vidim da žuriš. Ispričavam zašto sam opet ispala iz kada. Evo ljudeki, mi ćemo se vidjeti u Konzumu. Pozdrav. Da, pozdrav. Kako je ovo robi dobro smislio. Ajde ljudi. Ti stinaš? Da. Da, ja nemam mikrofona, ne da pošto... Dobro, ajde, ajde, te. Gdje je? Ja, ja, dobro. Kaj se sad našli? Nije. Bara nijedno. E, daj uzmi mlijeko. Da, da. Čekom ti samo svježe mlijeko, nemaš čas. Onda uzmi ovo mlijeko u boci. Ovo tu ispred sebe. Pa to ti je svježe mlijeko, to moraš kuhat najprije. Ma zašto bi ti kuhao? Pa zato što je svježe mlijeko, zato što se zove svježe mlijeko. Moraš ga skuhat najprije. Onda uzmi ono boti u kartonu, ajde. Daši ću što vam treba. Ajde, teraj dalje. Kaj ti rekla kvata, kaj treba šuškati? Dobro. Tu su ti čopse. Kaj nema tamo soli? Mislim da bi trebalo biti tamo soli. Šećer mi se šećer u prahu, da uđem jedan šećer u prahu ili utopiš? Ne. Thank you.
конечно. Тут и паштет. Да, да, знам. А как вас ова у юхи, глянь? Ти ухав речите, я мені треба баш ухав у коцки. То ти ріо мере? Да. Да, само за... Дано стачемо за вечер. Та кай то ніє... Кай то ніє... У фрижидеру. Що? Юха у коцки. Нічого не дали, це було тут, це вас на... Канина. Кто то? Требовали бы, чтобы это не было. Я мислю, що тут все покупили, що нам треба вийти. Добре. Хочеш вирити некакого круг? Так, круг би треба ли. Вони там на пекару. А, іди на пекару, там буде я сміх, що ти думаєш. Добре. Пекарь, возьми, трохи, тот есть.